Gostu u studiju SOS kanala Plus je Tadija Kačar, naš jedan od najpoznatijih boksera iz bivše Jugoslavije, dakle jedan od najpoznatijih jugoslovenskih, a i samim tim srpskih boksera, tako, posle svega ovoga što se izdešavalo kod nas u zemlji. Tadija, dobar dan, hvala vam što ste došli. Vas svi povezuju sa Vojvodinom, a vi su u stvari rođeni u Bosni, je li tako? Da, rođen... Hajde samo nekoliko reči kako došlo od toga da ste se preseli u Vojvodinu, što nije ništa neobično, pošto je puno ljudi iz Bosne godinama dolazilo u Vojvodinu. Naši roditelji su radili u Austriji 6-7 godina i onda je otac rekao, pošto je stariji brat završavao već srednju školu i došao je on i rekao, slušajte vi, idemo blizu nekog grada da se oselimo, da napravimo tamo kuću, da vi završite škole, da se ne mučite ceo život kao što sam se ja mučio. I opredelenje je bilo za Novi Sad, zato što smo imali tamo nekog rođaka. I on je tamo došao, kupio placa dva, pa onda posle toga kupi u Veterniku salaš i 2 hektara zemlje. I tu je nas preselio januara 72. godine, tako da sam ja bio drugi razred srednje škole, Slobodan je išao u osnovnu školu, a taj brat naš je završio gimnaziju i onda došao u Veternik. A odakle ste iz Bosne, u kom delu ste odrasli? Odrasli smo 10 km uzvodno na reka što pravi vodopad u Jajcu Pliva. Jezero se mesto zove i tu u tom mestu smo živeli. Odatle smo išli u osnovnu školu u Jezero, a srednja škola je bila u Jajcu 10 km. Tako da smo onda ko hoće da se školuje dalje, voz je bio koji je povezivao ta mesta. Bila je pruga Jajce, Drvar. Poznata dva mesta u Jugoslaviji. Jajce je stvorena Jugoslavija drugim zasedanjem Avnoja, a Drvar je bila poznata desantna Drvar bitka kad su spašavali Tita u pećini. Kažu da je teo da pobegne tada, ali su mu rekli ne smeš da bežeš, ima da te spasemo. Pošto ima dosta priča vezano za našeg druga Tita, više ne znamo šta je istina, šta nije, ali dobro. To ćemo ostaviti istoričarima. A međutim, taj potez što je napravio sa Vili Brantom, to smo baš pomenuli, vezano za odlazak Jugoslovena na rat, tako je, on je ranije nije moglo tako lako seći iz zemlje i tako dalje. To ljudi sve zaboravljaju kada govore o Jugoslaviji. Bilo je tu i lepih, ali i loših stvari. Ali u svakom slučaju, taj potez je mnogima pomogao. Jer je bila kriza u zemlji, ljudi nisu imali posla. Sad, on se tu nešto raskusuravao sa Vili Brantom, kažu da je i to pitanje šta se desilo oko svega toga. Ali to sad nas ne interesuje. U svakom slučaju, vi ste izvukli čist benefit iz cele priče. Vaš otac koji je otišao u inostranstvo mogao da vam najzad omogući normalno život u zemlji, je li tako? Tako je. Apsolutno. On je sljedeće godine odveo i mamu, tako da smo mi ostali pod starateljstvom dede i babe 7 godina. Tako da smo imao je ko da nas vaspita zbog toga što su baba i deda izrodili 13 dece. Od toga živih je 6. Bilo, nisu sad. Mnogi nisu sad. Ali tako je to bilo na selima. Onda nije bilo kontracepcije. I sličnih trenutaka. Pa da... Ali trebali su deca da se, jel, moraš da radiš. Ja se sjećam od moje 5. godine da sam morao da privređujem nešto gde me oni pošalju, da li da čuvam svinje, da li da čuvam ovce i tako dalje. I znaju, oni mi odrede gde mogu ovce da pasu i ne smiju da idu negde dalje gde mogu da načine nekom štetu i tako dalje. I onda to se stvarala odgovornost kod dece od malih nogu. Aj sad, možda je rano za početak priča, ali me zanima tu paralelu kada pravimo između odrastanja mladih tada i sada. Tu definitivno postoji velika razlika. Uslovljena je ne samo društvenim situacijom i odnosom ljudi, već generalno mnoge druge stvari. Čini mi se da su nekako deca ranije bilo odgovornije, disciplinovanija. Ne kažem da sad nema isto takvih, ali nekako mi se tu mnogo promenilo na lošijem takav utisak. Pa ja ne znam da li se deca privređuju, da li zarađuju. Ne moraju da zarađuju novac, nego da rade nešto što je korisno za porodicu, da li u polju, da li u kući, da li u fabrici nekoj i tako dalje. Mi smo odmah, kad se završi škola, odmah smo morali da idemo nešto da radimo.
da li, ako se ore, onda dete ide i vodi konje, da ne skreću sa one brazde koja ide i onda tamo okrene ponovo i tako dalje. Tako da su deca ranije sazrevala zbog toga što znaju šta je dobro, šta nije dobro. I kako treba da se zarađuje novac, kako treba da se ponašaš u odnosu na i okolinu i na sopstvenu porodicu. A sad su izgubljeni svi kriterijumi, tako da veoma... I nema više te porodice. Nekada je bila velika porodica, ljudi su uglavnom živjeli na selu, pa su jedni u drugima su vodili računa i tako dalje. Sada je... Ali dobro. Kažite mi ovako, kada ste počeli da se bavite boksom? Ako sam dobro shvatio, u suštini vas to nije toliko zanimalo koliko jeste vašeg brata Slobodana. Tako je. Kad smo se doselili u Veternik, pardon, kad smo se doselili u Veternik 72. godine januara, onda nam je otac kupio televizor, frižider, pored na struju, ništa to nismo imali u Bosni i on se vratio da radi u Nemačku, a ostavio nas sa mamom. Gledali smo tu olimpijadu 72. godine gde je Mate Parlov bio prvi, Zvonko Vujin treći. Imali smo sjajne rukometaše, poznatu generaciju. I kad je počela sledeća školska godina, Slobodan kaže kad ti ideš u Novi Sad u školu, nađi ti tamo, sigurno ima boks tamo, da ja treniram boks. Šta je tebi, si ti normalan? Da, hoću ja boks. Pa hoćeš da te tuku u glavu s onim rukavicom? Da, hoću ja to. Ajde, be. I ja nisam hteo u početku. I on navalio, nađi boks, pa nađi boks. Ja uzmem nekog mog druga. Ajmo da tražim boks za moga brata. I iz trećeg pokušaja mi smo našli bokserski klub. Došli mi tamo, neki momci se skupili. Je se ovde trenira boks? Da. Koga da pitam? Trenera. Gde je trener? Nije još došao. Bilo dvorište dugačko je do 50-60 metara. Kad pojavljuje se tamo na kapiji trener, kažu ovi meni momci, e, to je trener. Dolazi on, vadi ključeve, otključava. Rekao, dobar dan, druže, trener, pitam ga da li može da trenira boks. Oni ne slušao, otključa, on opet ide unutra, ja za njim opet, isto pitanje. Kredi, skidaj se. Rekao, ne, ja nisam došao, ja sam došao da pitam za brata. Kredi, skidaj se ti. Kako da mu kažem, ma, mene boks ne interesuje. Rekao, druži trener, ja nisam došao da treniram, ja nemam opremu. Ja. A on mene ovako udari po ramenu i opsova. Kaže, imaš li gaćice? Rekao, imam ove od fizičkog. Dosta, šta će ti sad drugo? Ajde, skidaj se. I ja se skinem taj šorc. Ušao u salu. Kad sam video tamo, nikad u životu pre toga nisam video ni džak, ni krušku, ni ring, ni rukavice. Ni... Došao on, ajde, trenir, zagrevaj se, trčanje okolo. Kad je to završao, kaže, ajde, ti i ti, on je tamo rukavice i ring, meni prvom. I ja se pitam, koji me je vrag terao u Moravu kad ne znam da plenam? Da. Ali kad te neko izazove na muški dvoboj, jesi li muško ili nisi? Jel imaš srce ili nemaš? I ja išao, uzmem one rukavice i pitam se koja sam ja budala, kako ja mogu tako nešto da pristanem. I sad treba ući u onaj ring koji je na nivou sale, konopcioni. Kako se ulazi tu da ne ispadnem smešan? Da li ide prvo glava ili noge? Ajde, čekat ću ja ovoga što treba sa mnom da boksuje, pa da vidim kako to. I on dođe do ringa, ubaci tamo nogu, zavuče se ispred konopca. Evo i ja tako uđem. Ajde, boks. A ovo da napomenem. Nikad u životu se potukao nisam. Nikad nikoga nisam udario. Nije to bio moj način rešavanja problema. Za razliku od moga brata, mlađeg Slobodana, on se stalno tukao. On je volao se bio, ja? I u školi, i oko kuće, i da fudbalu. Što kažu, bio je lak na obaraču. I sad trener kaže, ajde, ti sparing, boks. I ja sad znam da su ruke drže tu nešto. I ja sad tako, i ovaj mene hoće da udari, ja se izmaknem, pa ja udarim njega. Jedno minut, dva smo sparingovali, kao stop, ti napolje, ti ajde unutra, ubaci mi drugog. I ja i sa tim drugim. Isto vidim da sam bolji od njega. On mene ne može da udari, a ja njega udarim. Opet jedno minut, dva, kao stop, ti napolje, gleda on, ti ajde unutra, ubaci mi trećeg.
Ja pomislim, rekao, e sad mi nema života. Prvo mi je ubacio ovu dvojicu slabih, sad će ovaj da me prebije. I ja i sa tim, ja vidim da sam bolji od njega. Opet minut, dva, stop, dođi ti ovamo. Ja idem tamo prema njemu. On mene uhvati ovako za vrat. Jeli, jesi ti Bosanac? Rekao, jesam. Pa da, nema boksera bez Bosanca. U koju školu ideš? Rekao, Mašinski školski centar Tito. Dedere, sutra obavezno na trening da dođeš. Druže trener, ja sam došao zbog brata. Može li moj brat da dođe? A ja nisam ni važan. Neka dođe on, ali nemoj ti da ne bi došao. Ti obavezno dođe, ali dovedi brata. I onda sam ja posle toga učio kretanje, gard, udarce, tako da. Da, elementarne stvari, naravno. Da. Sišli mi u slačionicu. Kad vidim, ovi skidaju se i idu tamo u neku drugu prostoriju. Pa šta je ovo? Kad ja tamo pogledam, a tamo tuševi. A mi niti smo u Bosni imali kupatilo i tuš gde smo živjeli, niti u veterniku na salašu. U, rekao, vidiš, ovde se možeš džabe istuširati kad treniraš. I ja se istuširam tu i sad čekam 10 minuta da se osušim, da mogu da se obučem i da idem kući. To je u meni tako uzbuđenje izazvalo. Prosto rečeno, ja letim, nestajem na zemlju, da moje braće ispričam šta sam radio. I ja došao, pričam njima, kažu, oni ne mogu da veruju, kažu, šta ti to lažeš? Ko će tebe primiti? Otkud znaju Bosanci kakve zakonitosti u civilizaciji vladaju da je tako nešto i moguće? Ja jesam, kaže Sloboda, sutra ja, kad se budem vraćao iz škole, iz Futoga, neću se ići u veterniku, nego ću doći u Novi Sad, gde da ja dođem, pa da ti i mene odeš. I ja mu kažem, dođi na Futošku pijacu oko jedan sat, i ja njega pokupim i odvedem tamo. I tako je to počelo. Od tog dana, za 3,5 godine, ja sam došao u finale sledećih olimpijskih igara. To je stvarno fenomenalno. Kad je čovek talentovan i kad je usmeren nečemu i kad poštuje sve te elemente, da si svako veče u 10 sati u krevetu, ne da gledaš televizor, nego da si u krevetu i da spavaš. Da bi mogao da treniraš u 6 sati ujutru, 15 do 6 ustajanje, spremiš se, obučeš, u 6 počinje trening, da bi mogao da završiš sve, da od 8 sati ideš u srednju školu, a posle toga na fakultet i obaveze te predavanja i svega toga. I onda je to takva disciplina i takva usmerenost dala i rezultate. U kom ste klubu bili? Bili smo u bokserskom klubu Vojvodina. Svo vreme naše karijere, moj brat i ja smo boksovali u drugoj ligi. Nije bilo dovoljno dobrih boksera i u drugim kategorijama kako bi mogli da se iz druge lige plasiramo u prvu. Tako da zvali su nas svi klubovi iz tadašnje prve lige, pošto su oni dodeljivali dobre premije i hranarine, što su se onda zvali i tako dalje. Ali mi smo tako usmerili se da se obrazujemo, da budemo kod kuće i da postižemo međunarodne rezultate. I ispostavilo se da je naša odluka bila dobra, zato što smo i brat i ja iz tog kluba drugoligaškog osvojili olimpijsku zlatnu i srebrnu medalju, svetske medalje, evropske i tako dalje. Tako da je Vojvodina jedan od najboljih, najuspešnijih klubova u bivšoj Jugoslaviji. Nijedan klub nema olimpijsku zlatnu i srebrnu medalju. Kažite mi, kada ste ušli u reprezentaciju? Pa prvo u junior omladinsku reprezentaciju, 74. godine, posle godinu i pol dana treninga boksa, bio sam na omladinskom prvenstvu Evrope u Kijevu, u maju 74. I tamo sam imao 3 pobjede, ušao sam u finale i izgubio sam u finalu u pored arkade od ruskog boksera Bičkova. Tako da, sledeće, i te godine pred kraj, sam debitovao za seniorsku reprezentaciju. Imao sam tu sreću da je Zvonku Vujinu bio oproštajni meč i onda je on zastavicu Jugoslavije predao Mati Parlovu da ga nasledi
da on bude kapiten reprezentacije, tako da sam imao tu sreću da sa takvim veličinama kao što je Zvonko Vujin, Marijan Beneš, Mate Parlov naročito, budem u reprezentaciji, a i kasnije neki koji su sa mnom bili u reprezentaciji, kao što je Vujković, Rusevski, Perunović i tako to društvo, koje je nastavilo posle odlaska Mate u profesionalce i prestanka Zvonkove karijere. Kažete nekoliko reči samo o Vujinu. Vujin je bio nesumnjivo naš, po mnogima, najbolji bokser. Zato što je jedini on osvojio dve olimpijske medalje. 68. godine u Meksiku i 72. u Minhenu. Ali bio je takav čovjek da nije bio usresređen i disciplinovan da bi mogao da kruniše te rezultate osvajanjem zlatnih medalja. Mate Parlov je bio sušta suprotnost njega. Nije bio super talentovan kao Zvonko, ali je bio dovoljno talentovan i uporan da se posveti tome i da postigne takve rezultate. 70. godine su olimpijske igre u Montrealu i vi se nalazite u našoj reprezentaciji. Mi vas pamtimo po poluteškoj kategoriji, međutim, vi ste tad bili u polusrednjoj, je li tako? Tako je. Ko su vam bili tad konkurenti za mesto u reprezentaciji? Bili su mi konkurenti dva sjajna boksera iz te generacije. Pre svih Svetomir Belić iz Beogradskog Partizana i Živorad Jelisijević iz Valjeva i Crvene zvezde. Ja sam pobedio na dva turnira 75. godine i početkom 76. I selektori su mene odveli na kvalifikacioni turnir u Bugarsku, Kup Strandžata. A to je čuveni turnir iz tih godina? To nije iz tih godina, nego i sad je... A i sad, sad više ne pratimo toliko boks, ali znam da je ranije to tako bio pojam. I sad je to što kažu, ovi teniseri nazivaju takav turnir Grand Slam. Da, da. Ima nekoliko takvih turnira u Evropi, to su u stvari Grand Slam turniri, ali za bokserski sport. I tamo sam ja imao četiri borbe. Došli su iz svih krajeva sveta. Pobedio sam tri meča i ušao u finale. A pre toga sam imao poređenu rukavicu, isto pa mi je profesor dr. Branko Ostojić na neki način to sanirao da mogu da boksujem. U drugom sam meču povredio arkadu, ja sam treći meč odboksao sa tom arkadom i sad trebam za finale. Moj protivnik ni manje ni više nego svetski šampion, Rolando Garbej Kubanac. I ja vidim na doručku, oni se nešto dogovaraju. Znaš, obzirom da ćeš ti ići na olimpijadu, pa arkadu imaš povređenu, pa ja sam sa ovakvom arkadom boksao i prošli meč, pa ništa se nije desilo. Šta, hoćeš da boksuješ? A zašto sam došao nego da boksujem? I ja vidim da su oni rezervisani, pošto ja prethodne godine nisam bio ni prvak Jugoslavije. Znači, nemam ni titulu prvaka Jugoslavije, a treba da boksujem sa svetskim prvakom. Borba je bila vrlo uzbudljiva. Sećam se da sam, kad je gong udario, u tom trenutku ja krenu ovako i u tom trenutku on mene udari ovako u glavu, ja sam imao mali potres mozga. I sad ne mogu odmah da krenem zbog toga što ću izgubiti ravnotežu. I čekam jedno dve sekunde, malo se okrenem i nanišanim naš ugao i ja onako kao dete kad uči da hoda, pomeri težište tela napred, i ja tako dođem do ugla. Treneri me psuju, viču na mene, šta radiš, zašto spuštaš ruke? A ja sam po pravilima postupio, kad sam čuo gong, spustio sam ruke, krenuo nazad i u tom trenutku sam dobio udarac. Tako da, ja sam se za vreme te pauze oporavio i pobedio sam ga. Do kraja dobio sam pehar kao najbolji strani bokser, ali nije dugo prošlo vremena da mu se revanširao. Olimpijada je bila tri meseca posle i u polufinalu opet je bio Garbej na programu. I na tom meču ja sam
ubedljivo pobedio zbog toga što sam bio spreman i usmeren, usresređen na ono što treba da uradim za tih 9 minuta. Za 9 minuta moraš sav svoj kapacitet da položiš i ugradiš u tu borbu koja traje 9 minuta, a ne kao neki završi borbu, kaže, mogao sam još da odboksujem jedan večer. Pa šta ti vredi što si mogao kad si izgubio, kad nisi dovoljno energije i znanja i svega toga što treba uradio do tad. Tako da mi je ta olimpijada ostala u lepom, ali i lošem sećanju, je li tako? Sad dolazimo do finala i one čuvene borbe sa Ribicki, je li tako? Predsjednik Svetske sudijske organizacije u to vreme bio Poljak Roman Lisovski. Ja to nisam ni mogao da sanjam da tako nešto može da se desi u bokserskom sportu. U sportu uopšte, ali naravno u boksu kojim sam se ja bavio. Onda predsjednik te Svetske sudijske organizacije je birao sudije i postavljao sudijsko mjesto 1, 2, 3, 4. I on je izabrao sudije koji su lojalni njemu. Borba je trajala 3 runde. Kad sam završio, došao u ugao, mene Bruno Hrastinski zagrli, ljubi me. Ka što se bre ne raduješ, ti si olimpijski šampion? Pa rekao, radovać se, čeka Bruno, ima vremena. I zove taj sudija da na proglašenje, ja slušam onog oficijalnog spikera, kaže, the winner 5-0, pa rekao, normalno. Kad sam čuo Ribicki i Poljska, vi nemate predstavu kakav je to osjećaj. Da me neko pobedio zasluženo, da sam dobio užasno velike batine, ja bi bio srećan. Ti si najbolji na svetu, a ja sam do tebe. Kad sam drugi, kad sam srebrnu medalju. A ne ti nosiš oreol olimpijskog šampiona na taj način. Sram te bilo. Ali šta da se radi? Suđenje je vrlo diskutabilno uvek bilo u boksu. To je potpuno neverovatno. Ja znam, ranije smo se najviše nervirali kad su sudije u pitanju u vaterpolu i u boksu. Jer nešto što vidite odjedan put ispada da nije tako. Tako je. Neverovatno. U čemu je tu problem? Pa ti lateralni uticaj. Ko ima taj uticaj sa strane da utiče na te takozvane delioce pravde ili nepravde, što ih mnogi nazivaju tako. I oni onda po tim obzirnost prema nekome ili neki drugi interes, ja ću tebi uraditi, sad ti ćeš meni uraditi, pomoći i tako dalje. Razno razne i uticaji su to bili, ali šta da se radi, ja nisam mogao da izmenim to. I onda, posle sam još jednu godinu bio u polusrednjoj kategoriji, ali završio sam svoj morfološki rast i razvoj, tako da mi je bio problem 77. godine da održim tu polusrednju kategoriju, ali sam otišao na prvenstvo Evrope u Hale, istočna Nemačka, i u prvom kolu mi je pukla arkada protiv nekog Škotlandjana Johna Malarkija. Ja sam udario levi desni direkt i on se sagne i ispravi se. Ja u tom momentu bio tu iznad njega i on mene u glavu udario arkadu i sudije stop. Lekara zove, kaže, box out. Nema boksa. To je jedino takmičenje na kom sam učestvovao, a da nisam bio u finalu. Kad sam god učestvovao na takmičenju, bio sam u finalu. Balkansko prvenstvo, mediteranske igre, evropsko prvenstvo, svetsko prvenstvo, olimpijada. Ja sam jedini bokser u Jugoslaviji koji je bio u svim finalima. Mate Parlov je najbolji i najuspešniji jugoslovenski bokser, ali on nije bio prvak Mediterana. Verovatno mediteranske igre te godine nisu se uklapale u njegov raspored. Pa. Ali i to je nešto što mogu da kažem da sam... 79. ste bili u Splitu, je li tako? Se tada osvojili zlatnu medalju na mediteranskim igrama ili ranije? 79. Da, tad 79. godine. Tad sam bio i na evropskom prvenstvu u Kelnu. Pre toga, pa sam jednu ravnopravnu borbu protiv Rusa Alberta Nikoljana izgubio. Meni nije krivo kad ja izgubim ravnopravnu borbu. Zbog toga što sudije moraju da donesu odluku o nekom pobedniku. E sad, što ja nisam imao tu sreću da se donese odluka o pobedi na moju stranu, nema zbog toga ljutnje. Ali ima ljutnje na finalu olimpijade da nisam osvojio zlatnu medalju i onda je to vrlo lošu osjećaj, ceo život.
Kažite samo još jednu stvar, to sve pitamo vas koji ste bili učesnici olimpijskih igara. Kakav je osjećaj biti na olimpijskim igrama? Vi ste duše bili u Montrealu kada još uvijek imam utisak, to sam čuo od drugih, te igre nisu baš bile nešto organizovane u smislu smeštaja i tako neke stvari, bar tako pričaju da ste maltene bili u nekim stanovima. I mislim, nije baš bilo kao što je bilo kasnije, ali generalni osjećaj je, pretpostavljam, sjajan. Za mene je to bilo sve sjajno, fenomenalno i nedoživljeno. Jer nikad pre toga nisam na tako velikoj smotri učestvovao. Kad dođeš tamo i kad u istom restoranu, pored tebe je Nađa Comaneci ili Alberto Juantorena ili takve Sara Simeoni ili takve veličine sportske koje si gledao na televiziji, divio se njihovim rezultatima i tako dalje. I onda ti si deo toga. Onda je to neverovatan osjećaj za mladog sportistu i onda ja nisam razmišljao o tome, samo sam to ovako periferno posmatrao i divio se tome, a bio usmeren na ono što ja treba da uradim. Za razliku od nekih mojih kolega, kad stanovali smo u stanovima, ti stanovi se posle olimpijade prodaju. Prodavali ono, da. Da. I nismo bili u istom stanu sa trenerima. Oni u 10 sati dođu, pregledaju jesmo li svi u krevetima, jesmo. Oni odu i posle toga nekoliko mojih kolega izađe i odu. Bio je neki disko klub tamo, jedno 200-300 metara od našeg paviljona. Tamo je bilo vrlo zabavno. Igrala se neka igra onako da se kukovima udarate, ako se sećate kako je to nekad bilo. I onda ti ne mora da poznaš, a igraš tako pa se uhvatiš ritam i to je to. Da, sudaraš sa nekom devojkom ili tako dalje. I onda te kontakte i te konekcije su bili tako intimniji nego sad. Sad treba da... Nisi morao ni da znaš govor ako Brazilka neka tu stoji igra, pa da igra sa njom i tako dalje. A što bi rekao, to je govor tela, nema potrebe pričati bilo šta. Da. I tako neke naše kolege... Su bokseri ili neki drugi? Bokseri. Za druge mene ne interesuje šta su radili drugi i tako dalje. Nego oni kad pregledaju nas da smo svi u sobi, izađu i onda kad se vrate, ja to ne znam, pošto smo mi spavali, Rusevski i ja, mi smo ista generacija i... Mi smo bili tako vaspitani, tako odgovorni da moraš u 10 sati da si u krevetu da spavaš. I jedini on i ja smo i osvojili medalje. Pa to mu dođe logično. 77. godine niste uzeli medalju, imali ste taj problem sa Arkadom i onda dolazi 78. godina, čuveno svetsko prvenstvo u Beogradu, drugo po redu, prvo je bilo u Havani. Vi imate tek 22 godine i u međuvremenu ste promenili kategoriju, ali tako? Vi ste sad već u poluteškoj. Da, brat i ja smo slična konstitucija. Ja mislim, je on malo više od vas, je li tako? Pa jest, ali onako, ja imam više muskulature nego on. Pa da, on je nekako, on je vitki nekako, vi ste nekako širi. Da, slične kilaže smo bili i on je onda, imali smo oko 77 kilograma. To je idealno za srednju kategoriju koja je do 75. Da ti ta 2 kilograma možeš bez ikakvih problema sa jednim treningom možda da skineš i da budeš u kategoriji. I ja da ne bi njega pomerao iz reprezentacije, pređem u polutešku. I onda ja javim selektoru, onom treneru, on pita treniraš li, kako ide, rekao Čika Bruno, na mene možete samo računati u poluteškoj. Šta je bre dete, jesi ti normalan, kakva poluteška? Oni su grmelji za tebe. Ti si polusrednja. Oni su 10 kila teži od tebe. Oni imaju 85 kila, pa onda skinu na 81, pa posle vaganja vrate. Šta je tebe? Čika Bruno, rekao sam ja, samo poluteška. Kaže, e onda ćeš ići na međunarodni turnir ako. Ja sam spreman. Kad god vi kažete, ja sam spreman. Uvek smo trenirali, moj brat i ja, dva puta dnevno. Prvi trening u 6 sati počinje i onda smo uveče imali trening. Kad ima zakazano značajno međunarodno takmičenje, onda ubacimo još jedan trening u 11. Nađemo načina.
pitamo profesora da li može osloboditi sa časa ili dva časa koje su u to vreme i izlazili su nam u susret. Nisu to bile neka rigorozna pravila da sad ti moraš da budeš. Kad zamoliš profesora, on te pusti da uradiš nešto, a već si postizao neke rezultate. Tako da on kaže, ići ćeš u Varšavu na turnir. Dobro. Kad je trebalo da se ide, mi krenemo. I moj prvi meč u poluteškoj kategoriji. Jer do tad sam boksovao u polusrednjoj. 10 kg razlika je između polusrednje i poluteške. Ja sam bio viši od 90% mojih protivnika. 185, a kategorija od 67 do 71. A sad je ta kategorija poluteška do 81. I moj prvi meč protiv nekog Kubanca. Ušli mi u ring. Kad ja vidim tamo, dečko, viši od mene, jači, mišići. A ponavljam još jednom, ja sam bio skoro na minimumu poluteške. I videli su verovatno njegovi treneri, vide oni razliku. Vidiš razliku 2 kg, 3, ti možda vidiš kad se baviš time. Naravno. A nekad je razlika 5-6 kg. I taj dečko jurnuo na mene po njihovom nagovoru. I ja skloni se. I dođe, napravi se situacija kontra desni direkt i on padne. Sudija mu broji knockdown, kaže boks. I sad ja idem, čekam ga da krene opet i gong, kraj prve runde. Druga runda, on se nije ništa opometio, nego nastavi istom taktikom kao što je bila prva runda. I opet se desi tako, ja kontra desni direkt, on padne. Ali dečko je bio mlad, što kažu, nerazbijen. Pa nije takav taj udarac uticao na njegov organizam, jer on nije ostavljao takve posledice. Kad boks, posle knockdowna, i ja opet ga namestim i udarim i on padne ukupno treći put, a drugi put u drugoj runde. I mislim, kad je pao taj drugi put, to bilo blizu konopaca. I on ovako drži se za konopce, ustane, oslonjena na konopce i digne ruke gore. Po nekim pravilima, ako bokser digne ruke i ako stabilno stoji, znači da je spreman. I oni kažu, boks. Ja ne mogu da verujem da njegovi treneri sede tamo, jer i to je nečije dete. Moraš da vodiš računa kad ti je neko poverio svoje dete o njegovom zdravlju. Oni sede tamo, ovaj vrhovni sudija ne prekida, lekar ne prekida, ovaj broj knockdown i kaže boks. Boks je zbog toga specifičan i najteži i najzahtevniji, zbog toga što ti u jednom deliću sekunde moraš da toliko brzo razmišljaš, da donosiš odluku da je menjaš, da donosiš drugu, menjaš drugu i tako dalje. I ja idem tamo i razmišljam. Pa ovako će ti neodgovorni ljudi i mene da gledaju jednom u situaciji ako se dođem tako. I meni kaže boks. A ja vidim da dečko stoji ovako, digao ruke i naslonjen na konopce. Da mu nije konopaca, on bi možda pao. I kaže u meni boks. Moral mi kaže da ga ne udarim, a pravilo mi kažu moraš da udariš. Kad je on ispravljen, kad diže, ja idem prema njemu i napravim fintu, on uopšte ne reaguje. I ja odem malo u stranu, udarim ga i on onako padne. I sad svi trče da uskaču u ring, da urade tu pomoć. Izvede mu mušus, disanje i tako dalje. Kako sam se ja loše tad osjećao, ali šta da radim? Dešava se to. I u tom meču sam, na tom turniru, sam pobedio još 3 meča, ukupno 4. U finalu sam pobedio Poljaka, Pavela Skžeča, toga kog je Slobodan pobedio u finalu Olimpijade u Moskvi. Ja sam ga pobedio u Varšavi, od njegove kuće, bez ikakvih problema. Tako da sam ja dokazao da mogu i u poluteškoj da budem uspešan. I onda su bile još Beogradski pobednik. Tu sam pobedio glavnog konkurenta
moga Vujkovića. Posle smo se okumili, sad smo kumovi. I pobedio sam ga i na prvenstvu Jugoslavije. Te godine dva puta. I opet su hteli selektori, obzirom da sam ja bio faktički srednja kategorija idealna. Da boksujem u srednjoj, a da Vujković bude poluteška. I onda su oni u zadnjih 5 dana promenili odluku. Vujkovića stavili u tešku kategoriju, a iz ekipe izbacili Mikana Popovića, koji je te godine bio prvak Jugoslavije i koji je imao određenu reakciju zbog toga što je on mislio da je prvenstvo Jugoslavije izborno takmičenje za učešće na svetskom prvenstvu. Ali selektori i treneri očigledno da nisu pogrešili. Ja s ovog aspekta kad posmatram, mislim da Mikan nije bio tako vešt da on tako izbegava borbu, da se kreće i da kontrira kao što je to Vujković bio. I on je na tom prvenstvu sveta napravio svoj najveći rezultat u karijeri, bio je u finalu. Ali nažalost je bio u finalu protiv Stevensona i to je zaista bilo... Neravnopravno. Pa nekako je, vidite jednostavno da je ovaj toliko dominantan, da šta će Vujković, on se eskivirao od jednog trenutka, mislim. To je jednostavno tako. Stevenson je čudo, tako da nema priče nikakve, mislim. Da, da. Evo, kažite mi kad ste vi u pitanju, vi ste također stigli do finala. To je čuveno svetsko prvenstvo gde smo imali 6 finala i 6 srebrnih medalja, što je potpuno neverovatno. Koliko to ima do suđenja, koliko ima do vas, da možda nisu pomagali na neki način do dolaska do finala, jer je potpuno neverovatno da posebno u sportu kao što je boks domaći ne osvoji od 6 mogućih nijednu zlatnu medalju. To je potpuno misterije. Ili nije? Ja to vidim da je taj, što kažu, lateralni uticaj na sudije, na klimu tu i na sve to bio do te mere da nama nije bilo bitno da bude neko prvak sveta. Dok nije bilo tog uticaja da se sudi ravnopravno, pošteno. Da. Nekoliko nas je bilo ravnopravnih. Možda i nešto boljih od svojih protivnika, ali smo svi izgubili mečeve. Da sad ne pominjem. Ja sam tu moju borbu protiv Siksta Sorije gledao i sa neutralnim ljudima i sudijama i tako dalje. I kad se pogleda, ja prvu rundu nisam izgubio, drugu sam izgubio, a treću sam dobio. Izgubio sam meč, nema tu šta, kad je borba tako, onda sudije moraju da se opredele na jednu stranu. No, da kažem par rečenica o sebi. Ja sam bio zadnja šansa za Jugoslaviju da osvoji zlatnu medalju. Ja sam uvek mogao da kontrolišem sebe i svoje osjećanja i svoju tenziju tog napetog stanja i svega toga. Kad sam bio u slačionici, došao je predsjednik tad organizacionog komiteta BAPS-a, koji je bio predsjednik Skupštine Jugoslavije, Dragoslav Marković. I sad on pri kako ja, i on mi govori, tebe verujemo, ti moraš da pobediš, moramo da imamo svetskog prvaka, pošto Vujković posle mene nema šanse protiv Stevensona, što ste već pominjali. I ja koji sam mogao da kontrolišem sebe i da se usmeravam. Možda sam onda počeo da razmišljam i o nečemu širem, što mi je odvuklo moju pažnju da u datom momentu nisam bolje mogao da uradim nego što sam tad uradio u finalu. Da nije bilo te tenzije takve, onda verovatno bi ja pobedio. Ali da vam kažem u stvar, Sorije je fantastičan bokser. Ja sam gledao iz Montreala 76. njegovu borbu protiv Spinksa i to s onim dugim rukama, znači sjajan boks. On je mečeve pre toga sve dobio prekidom u Montrealu, ali i ovde na BAPS-u proglašen je za najboljeg boksera svjetskog prvenstva. Znači, ne zavisi sve i od vas. Mislim, kao što je Stevenson bio apsolutno dominantan u toj kategoriji, ovaj čovjek je zaista fantastičan bokser. I to nema priče. Tako, mislim, što sad nema veze sa ovim. Naravno, ste želili da dobijete, da uzmete zlatnu medalju, ali imali ste zaista fenomenalnog protivnika. Tu nema priče. Nije to lako. Ti Kubanci toliko dobri, zaista, bar po ovoj dvojici možemo da vidimo. Čemu je poenta njihovog uspeha? Kubanci nisu dobri. Zbog toga što sam ja imao 10 mečeva sa Kubancima.
9 sam pobedio, samo sam jedan izgubio. Samo ste protiv njega izgubili. Da, rekao ste da ste u Montrealu pobedili i da ste dobili recimo na tom turniru isto u Varšavi. Ma ne, ali mi smo boksovali onda međudržavne susrete sa Kubancima, pa tako da su oni dolazili ovdje, imaš dva meča sa Kubancima, dva različita boksera i na turnirima i tako dalje. Tako da sam, ponavljam, još 9 Kubanaca pobedio, od jednog sam izgubio. Ja nisam se plašio nikoga, nego sam uvek davao ono najbolje od sebe kad je najteže i kad je trebalo najviše. Tako da sam samo 6 meseci pre Babsa pobedio Jose Gomeza. A Jose Gomez je u srednjoj kategoriji bio prvak sveta na Babsu, a ja sam ga 6 meseci pre toga na Zlatnoj rukavici pobedio. On je tad na Babsu, na primjer, u polufinalu pobedio Slobodana prekidom. Tako da, meni oni nikakav problem nisu predstavljali. Ali ja mislim da su oni uzeli 78 jedno 5 zlatnih medalji. Sad ne mogu tačno se setim. Ja znam da je u nekim drugim kategorijama protiv naše boksera su takođe pobedili Kubanci. Sad više ne mogu tačno se setim protiv. A kažete mi samo još jednu stvar. Moguće da tad niste razmišljali o tome, ste imali 22 godine, to vas ne interesovalo. Prvo svetsko prvenstvo bilo je na Kubi, drugo je bilo kod nas. Istočni blok je bio jak. Ko je tad bio dominantan u svetskoj boksačkoj federaciji? Kuba. Znači oni su... Rusija i Amerika su tu bili, ne Rusija, nego Sovjetski savez. Mi je vratu držao stranu Kubi, logično, po svim osnovama. Sovjetski savez i Amerika su bili, delili drugo mesto i treće. A onda bila je veoma dobra istočna Nemačka. Tradicionalno dobre i bokserske nacije su bile i Bugarska, i Mađarska, i... Ma i Poljska i Rumunija, Poljska, svi su imali sjajne. Rumunija, te zemlje takozvanog Varšavskog ugovora. Sjećamo se da je Laszlo Papp, trostruki olimpijski šampion Mađar. I znači, oni su automatski imali glavni uticaj i u svetskoj i bokserskoj federaciji, logično. Da, verovatno su oni ta disciplina vojnička, što se kaže, tog režima, da je iznedrila bolje asove nego što je to bilo na zapadu. 80. godina, vi imate tek 24 godine i niste otišli na te olimpijske igre. 79. godine sam ja učestvovao na prvenstvu Evrope u Kelnu i tad u ravnopravnoj borbi izgubio od jednog Rusa. Bio sam posle toga prvak Mediterana 79. I posle tih mediteranskih igara, ja kažem Slobodanu, sad, a to je bilo u septembru, sad počinješ pripreme za olimpijadu, koja je sledeće godine krajem jula. Ti ćeš ići na olimpijadu samo ako budeš prvak Jugoslavije. Ja neću, pošto sam ja već bio, osvojio medalju, ista smo kategorija i počinjemo pripreme. Onda smo mi, ja sam svu svoju energiju usredsredio na njega. Da se on dobro pripremi. Na prvenstvu Jugoslavije on je, a pre toga je imao neki meč sa Vujkovićem na Zlatnom gongu. Bio je 2 puta u knockdown u prvoj rundi. Možda su sudije mogli da prekinu meč u prvoj rundi u korist Vujkovića, pošto je i posle ta 2 knockdowna još primio nekoliko udaraca istog intenziteta. I onda sam ja razmišljao, ako se Vujković bolje pripremi, on će pobediti Slobodana. I zato sam ja svo vreme bio na pripremama i trenirao. Ako se desi da on ne bude prvak Jugoslavije, a ja neću učestvovati, onda ću ja Vujkovića pobediti bez problema. I na tom izbornom meču, a i pre toga sam ga pobeđivao bez ikakvih problema. I onda smo mi napravili dobru taktiku i on je pobedio Vujkovića u tom prvenstvu Jugoslavije u finalu i faktički izborio sebi mesto u olimpijskom timu. Ali treneri i selektor su imali više poverenje u mene, tako da su i pored toga mene želeli da vide u olimpijskom timu. Kad smo imali sastanak, pred odlazak reprezentacije u Beko da se uzmu mere za uniforme svečane za otvaranje,
kaže, poluteška Tadija Kačar, kako ja da idem na olimpijadu kad ja nisam prvak Jugoslavije? Nas ne interesuje Jugoslavija, nas interesuje Moskva i olimpijada. Pa nije to fair, Slobodan je prvak Jugoslavije i on je izborio sebi mesto. Dečko, nemoj ti o tome da odlučuješ, nego ja. Ja sam selektor, ja odlučujem o tome i biram reprezentaciju, a ne ti. Ja nisam hteo više da se nastavljam sa njima. Kad se završio sastanak, ja odem u sobu, spakujem svoje stvari u torbu, na autobus i za Veternik. I onda je on ostao tu. Ja sam znao koji su bokseri ostali tu, pa sam nekoliko puta iz Novog Sada dovozio boksere da sparinguju sa njim. Jer da bi se ti dobro pripremio i da se tako našpanuješ, što kažu, da možeš da otključaš svaku bravu, a da tvoju niko ne može da otključa, ti moraš da si utreniran i u odnosu na onoga koji je nizak, ima ogromnu muskulaturu, i sa onoga koji je srednjeg rasta, ima ujednačenu muskulaturu, i sa onim koji je visok i, što kažu, dugačak, nezgodan i tako dalje. I ja sam dovodio nekoliko boksera, vrlo dobre boksere iz Novog Sada, da sparinguju sa njim kad je na programu sparing, zbog toga da se on bolje pripremi, da se bolje utrenira za svaku. Jer ne znaš ti ko će ti doći iz Južne Amerike, ko iz Severne, ko iz Afrike ili ne znam nija iz Nemačke ili Sovjetskog saveza. Tako da onda sam sve učinio da se moj brat što bolje pripremi. Kad je trebalo da idu na olimpijadu, oni su otišli. Ja sam u turističkoj jednoj agenciji našao aranžman i otišao isto u Moskvu da budem svo vreme tamo sa njim. Jer ja sam to sve prošao i da mu ukažem na to koliko je to značajno. Samo takozvano iščekivanje žreba. Pripreme te. Onda priprema za analiza protivnika, priprema za mečeve, tvoj fizički, psihički, mentalni, voljni status i tako dalje. Sve to mora da bude optimalno i maksimalno da bi ti postigao rezultat koji očekuješ. I tamo sam bio sa njim i, Bogu hvala, on je osvojio zlatnu medalju kojoj sam se ja više radovao nego bilo kom mom uspehu, zbog toga što znam da sam ja lično dao veliki doprinos u tom svom znanju, pošto sam već tad 80. godine završio fakultet i stekao to teoretsko znanje da ga mogu primeniti u sportu kojim smo se bavili. Vaša procena je bila sjajna, Slobodan je uzeo zlatnu medalju. Pošto imate druge obaveze, imamo još samo 5 minuta vremena. Žao mi je, pošto bi ova priča mogla trajati dosta dugo ili vrlo interesantna. Vi ste dosta mladi za kraj prekinuli sa aktivnim bavljenjem boksom. Pazite, ovo je prosto neverovatno. Mi ovo što pričamo od 20. do vaše 23. godine, potpuno neverovatno. Četvrte, da. 79. godine zove nas neki menadžer u Pariz da dođemo tamo na probu, da budemo profesionalci. Pošaljem 2 avionske karte i Slobodan nije upisao sledeću godinu, to je bilo negde možda u septembru, nije mogao da dobije pasoš, ako nisi kao 20-godišnjak ili 21-2 godine upisao sledeću godinu fakulteta, ne možete se odložiti vojni rok. Da. I ja nekog mog druga, Đuru Babića, ideš sa mnom, idem, imamo 2 karte za Pariz. Zašto? Pa da mi budeš trener. Pa kaže, ja sam se atletikom bavio. Ne brini ti ništa, ne treba da ništa draži, samo ti budi pored mene, staviš peškir oko vrata i budemo u sali. Ja sve znam šta treba da radim. I mi došli tamo, ajde, sparing. I ja vidim, a došlo i jedno desetak naših gastarbajtera Jugovića da gledaju sparing. Čulo se to da sam ja došao tamo, da treniram tamo i tako dalje. I sad ja vidim da ja te boksere
koje mi oni suprotstave, bijem više nego što je neki fair play. Ali to zadovoljstvo koje su ovi navijači, moji ti naši gastarbajteri, to zemljače udri ga, to udri Francuza. Oni navijaju za mene. I on menja. Stavio mi je četvoricu boksera da isprobamo. Ja sam sve četvoricu ubedljivo dobio i kažem idemo na večeru i na razgovor. Otišem tada u neki ekstra ekskluzivan restoran. Rekao, ja sam dobio stan kad sam došao sa olimpijade u Novom Sadu. Ja kad završim fakultet, ostaću na fakultetu, bit ću profesor na fakultetu. To je nešto što je vrlo važno. Ako ja pređem u profesionalce, ja to sve gubim. Da bi bio profesionalac, vi meni treba da isplatite 200.000 maraka. A on kaže, momče, u profesionalnom boksu novac se ne dobija, nego se zarađuje. Dobar amater kad pređe u profesionalce ima start 7.000 franaka. Ti ćeš imati 15.000. Ja vidim da se radi o bokseru koji može da bude svjetski šampion profesionalni. Ja bih voleo da moju menadžersku karijeru završim sa bokserom koji bude svjetski šampion. Imao sam nekoliko puta šanse. Poslednji je bio izgubio od Carlosa Monzona, argentinskog šampiona. I tako da smo se onda mi vratili, nisam otišao u profesionalce, zato što sam vidio da je profesionalni boks na daleko nižem nivou nego olimpijski. Tad se zvao amaterski, a sad se zove olimpijski boks, zato što svaka država sa svim svojim resursima stoji iza olimpijskog sporta. A profesionalni taj boks, kako ko može, kako ko ima uslove, sponzore, ovo, ono i tako dalje. Tako da onaj vrhunski, što je boksovo Muhammed Ali, šta ja znam, Foreman, Frazier i tako ti šampioni, apsolutni šampioni svijeta ili u nižim kategorijama, kao što je sad bio Floyd Mayweather i Manny Pacquiao, da su boksovali za nagradni fond do 400 miliona dolara. Pobednik je dobio 240, a poraženi 160. To je nepojmljivo ni u jednom sportu, obzirom da je Neymar za 4 godine dobio 220 miliona kad je prešao iz Barcelona i Paris Saint-Germain. Da. Tako da vidite da je boks i po tome sport broj jedan. Druga stvar, najbolji sportisti 20. veka niti je Pele, niti je Mark Spitz, nego bokser Muhammed Ali. Tako da... Boks je zaista veličanstven sport i užasno popularan je bio nekada kod nas. Sada više nije takva situacija. Ne znam u svetu kakva je situacija, da li i dalje. Ne govorimo o profesionalnom boksu, njih nema toliko puno koji su gore, ali evo vidimo sad na ovom svetskom prvenstvu su došli predstavnici iz mnogo zemalja, skoro 100 zemalja. Boks živi i dalje, je li tako? Pa sad je prvi put od kad svetsko prvenstvo se organizuje da imaju novčane nagrade. Da, što je zaista sjajno. Zlatna medalja je 100.000 dolara, srebrna 50 i dve bronzane po 25. I mogao je da učestvuje ko se god prijavi. Za razliku od ranije, zadnjih 20 godina, morao si da se kvalifikuješ za svetsko prvenstvo. Na tim turnirima ili na prvenstvu Evrope, mi, a drugi na prvenstvu Azije, Afrike i Amerike i tako dalje. Zato što su samo 32 boksera mogli da učestvuju na svjetskom prvenstvu. Da budu u žrebu, da bude... A sad, ako 100 zemalja ako može da učestvuje, onda teoretski može svako da ima u poluvelteru predstavnika pa da bude 100 poluvelteraša u konkurenciji. Hvala vam puno na ovom razgovoru, pošto imate druge obaveze, zato moramo da završimo ovaj razgovor. Mislim, našim gledateljima bilo vrlo interesantno da se podsete na koji način je tekla vaša karijera. Zaista ste izuzetno specifična ličnost, imajući u vidu koliko ste medalje uzeli, za koji kratak vremenski period, šteta što možda niste još boksovali, ali život je takav, tako da mislim da vam nije žao u principu. Bez obzira da li sam boksovao ili ne, za to vreme koje sam proveo na ringu, bokserski šampioni iz jugoslovenskih republika su prošle godine krajem pravili anketu ko je najbolji bokseri po težinskim kategorijama i po tad republikama, sad su to samostalne države, i mene su izabrali za najbolje boksere Srbije u 20. veku.
medalje koje ste osvajali na svim takmičenjima to apsolutno potvrđuje. Hvala vam puno, želim puno sreće u daljem životu. Naš gost bio je Tadija Kačar. Prijetno.